Otac ti baca kime ćava, će poje sve. Pa jes, meni je sve potaman u životu. Fali još samo da ne jem. Milašine, danas ne valja ništa se radi. Sutra će da uzmeš da razmutiš malo kreča. Što? Pa da okrečimo malu sobu. Da je obelimo. Pocrneli zidovi sve. Da ubijemo bakcile. Zatana, ni kasarne ne kreće zimi. Pa što da krećemo mi? Pa ja ću da krećemo ti kako hoćeš. Pa kreći. Jeri, sine, ćeš da pomogneš majke? Jel hoćeš? Pa hoću. Lijepi moj sine, da je uredimo, da obelimo sobu, da bude sve cakum pakun, pa posle da ga dovedemo. Koga? Koga da dovedemo za tana? Kako koga, Milašine, pa našega maloga upišanka, našega unuka. Zatana, tebe ženo čavka popila mozak. Ti si prezupčila sve. Jel imaš ti nešto u te tikve? Milašine, nemoj da mi zvocaš na današnji dan na zadušnice. Šta hoćete bre od mene? Jesmo išli da gledamo devojku? Jel oni ljudi dolazili da gledaju kuću? Jel bila svadba? Jel bila? Jel smo rekli? Jel se rodilo dete? Rodilo se? Pa rodilo se, ženo, čije je? Ma šta me briga, čije je? Ja ne mogu više da čekam. Svaka njegova par se poženili. Deca će da pođu u školu. Svema trči nešto malo Pavlije, a ja? Šta ću ja? Da me kljucu kokoške ceo vek? Da me buriškaju svinje? Da me krave bodu rogovima? To ćete, mile, od mene? Znaš šta? Pa pre bi ostao na groblju kod mojega pokojnog oca, nego što bi pristao da mi ko priča dođe u kuću, jel ti jasno? Pa kuj ti brani, mile? Što nisi ostao? Kuj te tero, Milašine? Će da mi pojete čekericu sve? Kuj te tero? Kuj te tero? Kada umete lepo da se razgovarate, neću više ni glas da čujem. Ja ću da kažem kako će da bude. Prvo, dete nije moje. Sam ti rekao! Dosta! Ako mama hoće da ga dovede, neka dovede. I njega i Petrojku. Mene baš briga. Jel to jasno? Pitam, je li jasno? Nećeš? Sine, Dragane! Jel vidiš šta si uradila? Jel vidiš šta si uradila? Milaši, ne idi vidi da od... da nam ne pobegne ponovo. Uf! Idi bre, Dragojlo. Nemoj se ljutiš, mile. Jel, za malo da ti otkinem nos? Za malo. A tako i sin Dragan, tede da me obali, otrča. Gde otrča? Pa prema voćnjaku. Mile, mile, neću da sedim. Dođo samo da vam kažem. Mislim, bio sam u prodavnice. Pratila me Snajka i Ingrid da kupim keks. Koja Snajka i Ingrid? Iz Švedske? Jes, ona. I kod prodavnice vidim da mu pukla osovina na čeze. Ono konče se razobadalo, a on mislim kad je trebao da pređe potok, on naleti na džombu i... Kaka džomba? Ko je puklo? Pukla osovina, mile. Džoda mu pomaže, ali ne treba. Sa njim jedan kiplanina, bre. Mlađi čovjek. Diže čezu sam. Koji diže čezu? Pa taj, on, ovaj, kiplanina, Gorostas. Bili mi ja njemu rekao, nemo se ljutite, a gde ste pošli, jel, kod Milašina? On kaže, kod Milašina. Ja zato rekao, da vam javim. Dragojlo, ko je bre pošao kod mene? Mile, nemo se ljutiš, Mitar iz Dubiča.